Ja sam u pripremi utakmice rekao da njihovi rezultati u pripremnom periodu kao i naši nisu reper stvarne snage ekipe i da će kada počne borba za bodove oni pokazati pravo lice. Na osnovu informacije iz pripremnog perioda, oni su u prvom delu priprema protiv superligaša igrali kao jako čvrsta ekipa kako su se i danas pokazali. Ona poslednja proba protiv Jagodine na osnovu koje smo mi njih i analizirali nije bilo njihovo realno stanje. Zato sam i ekipu i vas iz medija negde obavestio na početku da sigurno neće biti lako uzimanje bodova. Ono što čemu sam ja okrenut, čestitam na bodu kolegi Diviću i želim im puno sreće kao debitantima u ligi. Ono na šta ja moram da se okrenem, to je naša ekipa i korekcije određene. Mislim da su momci energetski bili dobri danas, možda jedan deo prvog poluvremena nije bio kako treba. Prva utakmica, nismo u formi, dosta novih igrača, treba vremena da se to ukomponuje, mi u međuvremenu moramo da uzimamo bodove, to je naša obaveza. I mislim da nismo razočarali, ali nismo ni oduševili. Nekako, bilo je prilično jalovo iz razloga što nam fale kreativni igrači i profilac Strahinje Petrović, ajde da ne spominjamo više igrača koji nisu tu. Želimo im sreću u njihovim klubovima, ali moramo još da potražimo još nekoliko rešenja na mestu kreativnog veznog. Videli ste da je Milenković tu bio sticajem okolnosti. Adžibaba je punio njegovo mesto iza sa Filipom, ali to je solidna takmičarska varijanta, ali opet nije idealno. I naravno ostali smo pri samu utakmicu bez Mirkovića koji je imao određenih zdravstvenih problema i hendikepe, bez obzira što je Doha solidno odigrao i zamenio ga, ali Mirković ipak u ovom rangu takmičenja pravi razliku i mi se na njega i Mančića uvek oslanjamo da će skreirati dosta toga po levom boku. Petrov i sticajem okolnosti i Mali Kostić je sada half, on je po prirodi svoje krilo i bek, isto tako i Neca. Momić je koliko je mogao danas nadomestio na tom mestu. Još nam treba vremena da sastavimo, ovo nije najjači tim Pirota, sigurno. Isto i na to ne želim više da se vraćam, to je sad nova realnost, možda potraje baš mnogo, imali smo preko puta, video sam i bilo je dosta ovde ljudi. Ne daju svi podršku, ali šta da radimo, to su navike ljudi, mislim da ekipa zaslužuje podršku jer je nova i daje sve od sebe. Dok god momci daju sve od sebe, zaslužuju nekakvu podršku. Stručni štab i ja i ljudi iz kluba ćemo im davati tu podršku i želimo da im damo do znanja da znamo za njihov trud i napor i da znamo da oni vrede i da će sigurno, verujem, kako bude odmicalo prvenstvo, biti u gornjem delu.